Mi ne znamo ni da li su svi učesnici prihvatili rezultate decembarskih izbora, jer zavisi kako tumačite. Oni zvanično nisu prihvatili, podneli su krivične prijave o tako tužbe, ali su ušli u Skupštinu, prihvatili mandate, što je delimično može da se shvati kao taktički potez, jer zakon kaže ako vi ne uzmete, ide drugoj listi. Ali nakon preuzimanja mandata, zašto učestvujete u radu? Zašto ulazite u skupštinske odbore, u parlamentarne delegacije? Znači, to je legitimizacija izbora za koje tvrdite da su neregularnog rezultata. I ja mislim da će se slično dogoditi i 2. juna, ako bude neke očigledne krađe ili nekih tesnih rezultata, da će biti protesta, da će biti neke vrste kratkotrajne reakcije, a onda će se otići na godišnje odmore i završit će se kao što se završilo i u decembru. Ukoliko rezultat opozicije bude još slabiji, onda neće biti ni protesta, onda neće biti nikakve reakcije. I kakva je onda budućnost ovih političkih organizacija i ovih političkih lidera? Jer ako opozicija ne uspe, bojkot opozicija može da kaže rekli smo vam da ne izlazite, poginuli ste sami, a ako opozicija za malo ne uspe, onda ona može da kaže da su ovi koji su bojkotovali izašli, mi bismo pobedili. Ako ova opozicija uspe, ja ne znam da li će vlast dozvoliti da zapravo oni uspe. Tako da, ja ne bih, ajde, dešifrujte mi to. Da završavam emisiju kao pesimista, ali ne mogu drugačije, pošto mi smo društvo političke reciklaže. I ja mislim da će preživeti i jedni i drugi, nažalost. I treći i četvrti. I treći i četvrti, da. Jer ovde niko nije na adekvatan način politički kažnjen zbog svojih katastrofalnih procena. I kad to kažem, mislim na 30 godina unazad. I sve je moguće, i svako sa svakim može, i onda iz početka.